U sklopu priprema za nastavak prvenstva zone Istog Pirotsko jedinstvo je posle prošlonedeljne pobede protiv Spartaka 3-1 juče odigralo još jednu trening utakmicu i to sa ekipom Lužnice. Bila je to dobra prilika za trenere Mitića i Mitrovića da isprobaju sve raspoložive igrače. Gosti iz Babušnice poveli su uz dosta sreća autogolom Cvetkovića. Ipak su popularni nomalci u nastavku utakmice pokazali više i golovima Kovača i Luke Filipovića stigli do pobede 2-1. Narednu treningu utakmicu jedinstvo igra 13. februara u Beloj Palanci sa ekipom Rajko Mitić. Senjak je odmerio snage sa ekipom mladosti iz Medoševca koji se takmiče u Srpskoj ligi Istok. Pirotski zonaš nije bio kompletan, izostali su Manić, Vasić, Popović, Panić i još neki igrači. I pored toga izabranici Dragiše Zlatanova pružili su solidan otpor gostujućem timu koji je pokazao više i pobedio sa 4-0. I Senjak imao svoje šanse, najbolju nije iskoristio Osmanović u finišu prvog poluvremena kada mu je golman mladosti odbranio 11 terac. Narednu trening utakmicu Senjak igra 13. februara u Dimitrovgradu sa ekipom Balkanskog.